moje drage lepotice, dobrodošli u još jedan video. Nadam se da ste dobro, nadam se da ste raspoložene, napolju sije sunce i ovaj pravi je trenutak da sa malim zakašnjenjem podelim sa vama Finish 7 by Spring rezultate, znači ovaj update mog taga. Nadam se da ćete uživati, neću puno da dužim jer želim ovaj video da uploadujem još danas, daj Bože da stigne. To bi bilo predobro, ili bar do večeras, to bi bilo savršeno. Krećemo prvo sa parfemima, ajde ovako. Znači idemo prvo ovaj Avon Instinct. Avon Instinct je bio do ovde, sada sam ovde. Uopšte ne ljubim toliko ovaj parfem, znači... ne znam, nije mi, nekako mi je... Ne znam, prosto mi se ne dopada. Super je parfem, fino traje, znači moram da prijem da fino traje, ali nije mi nešto neki moj ukus. Zatim imamo ovaj Christian Lacroix, njega sam, znači ovdje smo bili, sada sam ovdje. Ovo je ultra, giga, mega, hiper, jak parfem, znači jako je jak. Ko voli od vas, znači lepotice, ovakve parfeme, jake, zimsko, jesenje, znači ovo je za vas. Dugotrajan je i odličan i fino to napreduje. Zatim imamo nešto što mi je vrlo drago u mom srcu, ovo sam dobila na poklon. I ovo je Victoria's Secret Total Attraction, Sherry Orchid i Lily Blossom. Volim ovo, ne ostaje dugo, ali onako je, onako ti daje taj neki girly freshness, nemam pojma. Volim da ga prskam i kosu i sebe i odeću i sve živo sa ovim, mnogo ga ovaj, volim i baš mi prija. Onako u prolazu uvijek uzmem pa se napaljam, što bi ja rekla. Zatim imamo parfum u koji sam se ponovo zaljubila, znači ovo je moj novi favorit iz Avona, definitivno. Kada sam ga prvi put kupila, uopšte nisam imala takav ono neki, jao kao predjel, sad sam luda za njim, toliko je sladunjav i vanila i sav je ono girly i ne znam, znači predobar je. Ja najviše na svetu iz Avona volim onaj Sensuel i volim onaj Femme, a ovom je treći, definitivno spada u tu grupu. Mnogo sam ga zavoljela, ne znam, jednostavno je baš i onako girly, pravi girly parfem i moja topla preporuka za njega. I što još ostalo od parfema? Ostaje ovaj Today, Tomorrow, Always, uvijek zaboravim, Together. Ovo je kao ovaj neki special edition, nemam pojma, u ovoj bočici. Bio je znači ovdje, sada sam ovdje. Nisam se fokusirala, vidjet ćete znači u cijeloj ovoj kolekciji koju sam izabrala, uopšte nisam fokusirala na jedan proizvod, nego sam sve trošila, to mi je bio neki fazon. Ne znam zašto, jer htjela sam malo da, pošto evo, obično kada ja imam ovaj, se fokusiram kao na jednu stvar i onda dok je ne potrošim pa drugu, treću, četvrtu. Sad sam onako uzela sve, tako da sam svugde nekako imam, nemam velik pomak, ali sve je... Sve sam zagrbala za malo, pa tako i ovaj parfem. Tako da to je to što se tiče parfema. Najviše, kažem, volim da koristim ovaj. Ovaj mi je predobar. Ali fino, to ide i mislim da će biti sve okej za rok, znači kad završavam ovaj tag. Ovo su naranđe u pozadini. Zaboravila sam da ih sklonim, ali dobro. Ovaj, random fact. Ovako, znači prvo ću da kažem, imala sam dva Miss Happa. Znači, dva nesrećna slučaja su se desila ovako. Znači, ne volim to da radim u svojim tim Project Pen, Finish by bla bla. Znači, ne volim da menjam proizvode, ali moram. Definitivno, znači, jedan sam već poklonila, dala sam flik i zato što ona Niveina BB, mislim da je bila BB krema, super mi je bila i nijansa i sve, ali je ta krema za masnu kožu. Znači, ja jednostavno to kao, ne znam kako da vam objasnim, kao da zacementiram facu i ne znam se zvuče ovako koža, znači užasan osjećaj definitivno, a ona ima izuzetno masnu kožu, tako da je to njoj super leglo i poklonila sam joj to, tako da sam to nažalost morala da izbacim, stvarno nisam, jednostavno nije za moju kožu totalno. Ne znam kada sam ga prvi put probala i kupila ove prošle godine, uopšte mi nije bilo, nije mi se činilo da je tako, sad ne znam možda što je bilo leto, nemam pojma, ali sad mi stvarno nije odgovaralo. Također i ovo, znači ovo ću isto morati da retusiljam. Stvarno, znači evo odavde smo krenuli i ja sam se trudila, evo pogledajte dok sam stigla, stvarno sam se trudila, kombinovala sam sa svim mogućim i podlogama i ovim drugim BB krema što sam uzela, to jest ova CC krema i BB krema i sa primerom, sve sam stvarno probala, ali jednostavno mi ne odgovara. Boja, znači nijansa mi odgovara, ovo je Nivea BB krema 5-in-1 Blemish Balm, odlična je boja, znači stvarno sve superiška. Ali ja ne znam šta se dešava, posle određenog vremena ona skroz postaje nekako peči, ovako skroz
ne znam, uopšte kao da ti bukvalno ako je nešto dodirneš, ono odmah se skine, ne znam, nekako uopšte formula je shit. Znači, ne znam šta da kažem drugo. Sve sam probala, dala sam od sebe, ali ovaj, ne mogu da idem kao krastava žaba po ulici, mislim, nikako ono ne ide. Ovaj, iako ja to matiram, iako stavim od gore puder, znači ne vredi, jednostavno, ovaj, i dalje se to pojavljuje, tako da, ovaj, ne znam, prosledit ću nekom, pa, kome odgovara, odgovara. Tako da, eto, nažalost, ta dva proizvoda sam morala da maknem i kažem, znači, stvarno sam se trudila, napredak je tu, ali ovaj, nikako nisam mogla da učinim da to profunkcioniše za mene. Dalje, što se tiče, ovaj, znači, primer i BB krema iz Pupe, ovde sam krenula, evo ga, ovde sam trenutno, obožavam ovo čudo i pronašla sam ime u centru Zmajovine gde se kupi, iako sam srećna zbog toga. Ovi, pošto sam ovo dobila od Selvije iz Italije i ovi, razmišljala sam da li ovo što ovo ima kod nas, ima, i jako sam happy zbog toga. Ovo je baš prava BB krema za zimu, jako je debela, jako je masna, mislim tik onako formula, jako je masna. Ima jako veliki coverage, znači ono high level, znači pokrivac i ono pokrivenost je sjajna. I ovi, stvarno se osjeti taj primer unutra, baš se osjeti ta debljina u toj formule, da tako kažem, odlična je, obožavam je i trošim je radosno. Moram da priznam da mi je malo možda ova, ovo je 001 nude, znači malo je to meni jako bledo za mene, ali ja uzmem pa ovaj, stavim od gore puter i onda to malo, malo ja to ovaj, zakamufliram. Zatim što se tiče ove Beauty UK CC Creme Shade 20 u nijansi fon, koju možete naći na mom sajtu vina.style ako vas zanimaju Beauty UK proizvodi. Otišla je do kraja, tadaa, znači ova je stvarno sjajna i obožavam je i ova shade, moram priznati, znači ja sam, prvo sam mislila da je ova fon moja nijansa, ali ipak sam ja negde između ove i one najsvetlije, nisam ja, ipak je ovo malo, malo je to ove pretamno za mene, tako da ove, eto čisto ono, radi neke informacije ko želi ovako nešto pa da uporedi sa mojim tenom. Ove, tako sam ja između, ali svakako eto, potrošila sam je odlična, rekla sam u recenziji da je ovo za nekog ko voli mat završnicu ili ko ima recimo malo onako kožu na masniji fazon ili masnu potpunosti, ovo je odlična CC krema za vas. Ona je otišla u potpunosti iako sam zadovoljna. Zatim, moje zlato, moje sunce, moj večni favorit, moja, ne znam, znači obožavam ovu CC kremu, ovo je NYX CC krema u nijansi lavanda. Ovo je za žuto košta kao što sam ja, savršenstvo, imam je trenutno na sebi, obožavam je, ne znam, da, uglavnom, uglavnom bili smo ovde i sada smo ovde. Kažem, nije, eto, osim ove koje sam skroz potrošila, i svugde je nekako mali neki napredak, jer ova mi je u stvari ova i ona Nivea koju sam dala, poklonila Flik i u stvari su mi oduzele najviše vremena. Jer sam toliko radila na njima da prorade te funkcione, da profunkcionišu te formule za mene, da nekako uspem da ih iskoristim, ali nisam i tu sam vestovala dosta vremena. Avaj, avaj. Zatim imamo NYC puder koji sam koristila bukvalno dva puta, tako da ovaj, eto, ovaj, na ovom još imam da radim dosta. I mislim da je to sve što se tiče podloga, da sam pokazala sve što se tiče. Imam da pokažem ove tri proizvoda koja u suštini ja ne mogu nikako vama sad da dokažem dokle je to ovaj, stiglo. Ajde, prvo ćemo ovaj primer, znači ovo je Beauty UK primer, ne znam, zaista ne znam ovaj, da li ću uspjeti ovo da potrošim, trudit ću se, mislim da hoću, ali zato što ovog proizvoda ti treba izuzetno malo. Jer kada ga staviš previše, nikako da se osuši, onda prosto nije to, on se ni ne koristi u velikim količinama, znači to ti treba bukvalno zrno graška, tako da ovaj, svakako ja to koristim, pa to je to, dok stignem, stignem. Ova maskara je gotovo dead. Znači, mislim da ću morati da uzmem već novu, ima onako u njoj još malo nešto se koprca nekog života, tako da ću ovaj to da istrošim još do kraja, ali u suštini je skoro gotova. I imamo ovaj Beauty UK concealer koji obožavam, koji koristim kao primer i kao highlighter i kao ovdje concealer zaista ispod očiju. Obzirom da ja stvarno, znači, nemam tu nikakvih nekih tamnih dark circles i to nije mi zato toliko potreban, ali svakako volim malo tu da stavim da mi nekako bude svetlije i najviše ga koristim kao primer i odličan je, odličan. Tu također ja mogu da vam pokažem, mislim, dok sam stala jer jednostavno se ne vidi kroz ovu bočicu. Što se tiče lip glossa, znači, otišao je u potpunosti, tadaa, otišao je ovaj Guerlain, znači lip gloss,
totalno sam ga potrošila, znači nema ga uopšte. To mi je jako, jako drago. Zatim ovo je isto pri kraju, isto Guerlainov sjaj. On je dovde došao. Da, mališa dovde, možda još čak ispod. Ove, ali svakako ću ja to omazati sve na kraju da vidite tačno dok je došlo, znači on se još ovaj malo drži. I sad, znači ovog mjeseca ću da se bacim na ovaj Kikov, u ovoj tamnoj nijansi, ovo je broj 07. Ovo sam dobila na poklon, ovo ću sada da ovaj, koristim, onako nema u sebi ništa, jako ništa, samo je brown i samo je sjaj, onako jednostavno sviđa mi se i boje i sve. Nisam, bukvalno možda par puta sam ga uzela, ali njega ću, znači na njega ću sada da se bacim. I želim da uvedem još jedan item, novi item u ovaj Finish 7 by Spring Tag, a to je ovaj XXXL, znači u nijansi, šta ću vam reći? Glamour to go 08. Dovde sam, znači ja sam to obeležila, evo dovde sam, zato što sam potrošila ova dva sjaja, mislim ove sam skroz potrošila, ovdje ostalo još malo, tako da ja to kontam da će to bukvalno za dva dana otići do kraja i želim da ubacim ovaj pa da imam znači za ovaj mjesec da trošim Kiko, a ovo ću da trošim sljedećeg mjeseca da ovaj budu potrošeni do kraja, tako da to se jako radujem, ovu boju obožavam, ovo sam također dobila na poklon i obožavam, baš mi je drago ovaj sjaj, tako da ću ovaj, radujem se to da koristim. Ok, idemo dalje, znači sad ću da vam pokažem, nadam se sjećate ovog papirića što sam vam rekla, znači ovdje sam zabeležila sve olovke i sve ruže, evo s ove strane, to ćemo kasnije. Znači ako što se tiče olovaka, ima, mada ima i dva ruže ovaj, u olovci, jedan, znači ajde proćemo nju, ovo sam totalno potrošila, ovo je Naturally Naked iz Avonove kolekcije, znači izgleda ovako, ovo pink ovdje je plastika i to ne može da se zareže, znači u suštini ovo je sve što je ostalo od olovke. I gdje je ona, Naturally Naked, to je ova druga pink kolonica, evo ga, znači ovdje, ja sam u suštini pogrešila, pošto kada sam ovo merila, ja sam ovu plastiku uzela obzir, ali nema veze, eto, to je Naturally Naked i ona je u potpunosti otišla, više ne može da se zareže. Zatim, jako puno, jako veliki napredak sam uradila sa ovom essence olovkom, ovo je Softberry 05 i ona je ovdje na kraju. Znači ova neon ovdje žuta na kraju, sad ću da to namestim, evo ga, znači ovdje smo stigli, a krenuli smo ovdje, znači nadam se da možete da vidite. Jako su dobre esensove ove olovke, ja sam oduševljena, mnoge od vas su mi govorile za ove olovke kako su dobre i stvarno ste bile u pravu u komentarima, znači odlične su esensove olovke, su toliko mekane, toliko pigmentovane, stvarno znači ja sam oduševljena definitivno. Zatim imamo još jedno, ovo je Honey Berry, broj 15, eno je ovdje, znači nije toliki napredak, ali dobro, to je također ova žuta, znači ovdje smo krenuli i sad sam ovdje na ovoj drugoj liniji, to je Honey Berry. I imamo Red Vixen, to je također kao Naturally Naked olovka, samo je malo tamnija i više ide na neku brown, moram priznati da je ova, mislim da je ova riknula, da se ova pokvarila, ali nema veze, meni to ne znači ne znam šta. Ove, malo onako ima neki miris funky, ali ove, kažem nije to meni ništa strašno, potrošit ću je do kraja. Ona je ovako, tamnije od ove, ide baš na tu neku brown, red cigla, ali tamna onako neka jesenja boja. Tako da nju sam sad počela da trošim i ona je, gdje si? Ona je ova prva linija, znači nisam puno otišla, znači ovdje sam bila, a sad sam ovdje na ovoj drugoj liniji. Eto ga. Tako da ove, jako je pigmentovana, stvarno su ove olovke su fenomenalne, je za ona baš. I imamo još super shock eyeliner koji uopšte nisam koristila. Ove, ne, imamo još, jesam Black Bean pokazala? Nisam se sigurna. Ove, uglavnom, imamo znači ovaj super shock eyeliner koji uopšte nisam pipnula, to tek treba da radim. I imamo Black Bean iz NYX-a, obožavam ga i onako fino sam ga koristila. Evo, to je ova zelena ovdje štraptica. Evo ga, ovdje smo stigli. Bili smo ovdje na ovoj liniji, sad smo ovdje ispod. Onako, kažem, mislim, to sam rekla i MTC-ima sad kad sam snimala. Ove, nisam ja ovog mjesta, stvarno nisam puno, nisam se fokusirala, nisam puno trošila, bila sam lenjeg mina. Ali to će sad da se ispravi pa će biti oko malo veći i jači napredak. Tako da to je to što se tiče ovih olovaka. I sad ćemo da okrenemo na drugu stranu gdje su ovi ruževi. Sad ćemo to da pregledamo. Ok, znači prvo ću vam pokazati ove ruževe koje sam vam rekla da trošim do kraja. Evo ga, to su ovi ovdje, uključujući i Vrašer balzam. Ajde od njega da krenemo.
Znači, ovaj mališa je sada došao do ovde. Evo ga, nadam se da možete da vidite. Fin je napredak, onako, zadovoljna sam. Kažem, stalno sam mešala, stalno sam menjala, znači na svaki sam se fokusila, nisam na jedan specijalno, tako da nijedan nije sad ne znam kako, ali svaki ima neki, jel, napredak. Osim ovog, ovaj sam do kraja potrošila, ovaj se zove Fuchsia Fame i on je ovako neka boja, evo ga. Neka ljubičasta, nemam pojma. Znači, on je do kraja otišao, pun je šljokica. Ovo je jedan od najmahtorijih izavona koji imam i zato je ovakva bočica, to se više nije ne pravi. Tako da, on je otišao i to mi je jako, jako drago mom srcu. Zatim imamo ovaj iz Kika. Ovaj sam dobila na poklon od Selvije, mnogo mi je drag, predivan je. Ovo je kao, pre svega, toliko lepo miriše ovaj ruž. Kao neka karamela, kao neka bombona, jako je kremast, to mi se izuzetno dopada, pogotovo sada za zimu. To je onako neka strawberry, ciklama, neka nijansica, koju sam dosta nosila u kombinaciji sa ovim lip glossima iz Guerlain koje sam vam pokazala. Znači, struktura je fantastična i obožavam ga. I on je bio full size i ovdje sam vam obeležila na bočici, pošto njih do kraja trošim. Znači, bio je ovdje gore. Sad smo na ovoj donjoj crtici, nadam se da možete da vidite. Tako da ovaj sam baš onako fino trošila i jako sam zadovoljna, divno miriše i oduševljena sam. I zatim imamo ovaj iz Essence-a, ovaj se zove broj 12 Blush My Lips. Ovaj sam potrošila jako malo, evo ne znam da možete ovdje da vidite. Znači bukvalno su linijice jedna do druge. Ovo je isto onako neka ciklama boja, ali ovo više ima onako plavih tonova u sebi i ovo je još full size mu ga daje, tako da ne znam da li će ovaj uspjeti, stvarno trudit ću se, ali eto, to je to. Ovaj Kiko sam stvarno oduševljena strukturom, pre dobre. I imamo još jedan lak za nokte, znači to je Metallic Avon Effect, znači on je otišao do kraja. Evo ga, pošto kada sam pravila onaj Project Polish update, Medena mi je išutala sve lakove i niste mogli da vidite napredak, sve je bilo zamućeno, sad se baš lijepo ovako vidi. Evo ga, znači otišao je do kraja, to jest polovina je bila cilj. I naravno ne bi ja bila ja, a da ne ubacim još jedan, znači ubacujem ovaj Colorama koji je dodan, nisam ga obeležila, ali možete jasno da vidite ovaj tu crticu, znači njega ubacujem sada da ga potrošim do kraja, do isteka ovog taga, zato što sam ovaj potrošila, pa menjamo, idemo dalje, trošimo još. E sada, što se tiče ovih ruževa, imam dva uspeha i to sam jako srećna. Znači, prvi se zove Raising Craze i tu ću sad da vam svočem ovu divnu boju. Ako ovo nađete u Avonu, devojke, moja topla preporuka, evo ga ovdje. Da, to je ovaj ovdje. Znači, ovo je kao neka movi, brown, nude, ba ne znam, neko ludilo od boje, jako interesantna. Ove ruževe koje vam sad pokazujem, znači sa ovog papirića, njih trošim, da vas podsjetim samo ko ne zna, možda ko nije gledao, znači njih trošim do pola i ove sam uspjela, evo ga ovdje, znači ovo je Raising Craze, sad ja se nadam da ćete moći, znači evo ga do pink, ispod ove pink crtice, to je i više od pola. Tako da tu sam jako happy i taj je otišao, znači završila sam. Sljedeći koji je otišao jeste Iced Cocoa. Ovo je onako čokoladna bojica, evo ga mali svočić ovdje za vas, evo je ovdje pored ova. Onako skroz je ova ruža koja vam sad pokazujem su onako sjajna i treba molokat za njih, definitivno. Evo ga Iced Cocoa, nadam se da... Evo ga, znači došli smo do... Jel možete da vidite? Došli smo do pink ove linijice, evo ga. Znači tu je... E, ovo mi se nazad zapetljala stavno. Evo ga, ovako izgleda. Zatim sljedeći iz Matte kolekcije, znači zove se Grape. Jel smo dobro? Jel. Ovaj grape je otišao u suštini, evo ja to vidim odavde, ali mu je ostao ovaj vrh. Znači imam još da radim na ovom vrhu i onda će to biti okej. Tako da eto, to je to. On je mat, izuzetno je pigmentovan. E, nisam svačala. On je mat, izuzetno je pigmentovan i stvarno je boja predivna. Mnogo mi se dopada ova bojica, moja topla preporuka. I posljednji koji je ostao, koji nisam ni pipnula možda 2-3 puta, jeste iz Matte kolekcije, Merlot se zove. Tako da
on je full on, evo ga, bukvalno je do vrha. I ove, njega još imam da trošim, tako da na njemu treba još tek da radim. Tako da to je u suštini to, nadam se da ste uživali u ovom update-u, ljubim vas puno, like, share, subscribe, pridružite se meni također u ovom nekom trošenju koji imate, znači ne morate vi sa 25.000 proizvoda kao ja, možete samo 5, ali prosto da radimo na svojoj kolekciji, da se ne bacaju stvari koje su pune. To mi je najtužnije kad vidim da neko, znači, baca u svojim MTS-ima proizvode koje nije uspio da potroši. Znači, moje od devojke, zato postoje ovi tagovi da stvarno novac koji smo uložile u tu svoju šminku, da ga stvarno vratimo, da ga iskoristimo i da stvarno to, to bude to. A ne da bacamo ove stvari, znači make-up koji se pokvario, to mi je stvarno srce i duša lepo u to kad vidim. Tako da, ljubim vas puno, vidimo se u sljedećem videu, ostanite mi lepe, nasmejane, radosne, uživajte u ovom suncu i ja vas volim, ljubim i vidimo se. Ćao!